žaru svečanom opelo nek otpoje tu gde se vali ljubav. Jer tamo daleko poprište se zari ovom istom krvlju što ovde počiva. Ovde iznad oca pokoj gospodari, tamo iznad sina povesnica bila. Zato hoću mira da opelu služim. Bez reči, bez suza, uzdaha mekih, da miris tamjana i dah praha združim, u stutnjavu muklu dobuša daleke. Stojte, galije carske, u ime svete pošte klizite tihim hodom. Opelo držim, kako ne vide nebo još te nad ovom svetom vodom. Na vidu, tu gde smo bili, usred umiranja bila na muzika. Bože, Bože, ne sanja, muzika stvarno svira. Naša muzika. Vesnik nade i radosti. Oslušujem, muzika svira našu himnu. Nadošla onako u meni snaga. Spravila sam se, gledam nebo. Htjela bih da viknem, hvala ti Bože! Hvala ti na ovom veličanstvenom daru, na ovom prizoru. Srpsko pleme nije izginulo, a ne da se Srbija, Bože! Njena deca, evo na ovom ostrvu smrti, u kolosu pataju. I rane mi sporo zarastale, pa me sa krpa poslali u Vizetu na dalje lečenje. Svetska štampa je veličala moje junaštvo, tako da su ovde već svi pričali o tome, a bolnici me mažu i pazim. U mojoj sobi nisi imao gde da se okreneš od cveća, pomoranđa i čokolada koje su mi donosili Francuzi i francuske gospođe i oficiri. Boravak u Bizanti sam iskoristila da naučim i francuski. Morala sam. Oko mene je samo Francuzi, pa ako hoćeš da pričaš, uči francuski.